Здраво зима люди, мое име е Филип и ви гледате нови видео на мом каналу. Данс. Ово нам е последни клип у вандерном стању или у карантинам, што год. Данас сам се ухида вандерно стање и после смо шта? Слободни. Ево неки скетч који сам припремио јесте типови люди у карантину. Али, нећу да кажем који тип у карантину, али веројатно ћете погледате цео видео до краја. Ево како изгледа типови люди у карантину. Šta god da zakrilo? Gameri. Ne, Pajon, ne sedi. Ne, idi tamo. Uzmi pistolj. Ne, evo vidi policija. Ne, pojmoj. Ne, jedan, pici jedan. Ne, opa, puca policiju. Dobre, ajmo, ide Gaspre. Parti manjeci. Mama, ne, prenizim sina. Hej, samo mala fleksa i kasina. Ovo, gde si paljaš ime nama? Aj, kome ne na gajbu? Ma kaka policijski čas, ajmo lupeta i molim te. Ajde malo kod mene na gajbu. Ajde, evo imaš bučike, maske proti koronavirusa, imaš sve zajbancije. Ajmo, disco klub. Ide gas bre. Učenici koji rade domići preko Google učionice. Konačno više da završi ovo istoriju više. 4 sata sam radio istoriju preko Google učionice. Hvala ti se još. E sad vreme da slikamo pa da pošaljamo historijki, je da vidi. TikTok fanovi. Pam, it's corona time, pam, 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 pam. Hey, it's corona time right now, pam, pam, pam. It's corona time, pam, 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 pam. It's corona time, pam, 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 pam. Učenici preko online nastava. I kao što znate, učenici došli se na prvi čas matematike. I za današnju matematiku radit ćemo tablicu množenja. Evo jedan primjer. 2 puta 4. 2 puta 4. A ti to znate šta? To je rešenje primjera će biti 8. Tako da, hvala vam što ste gledali, deco. Napišite domaći zadatak i začunajte tablicu množenja sa brojem 1. 2 puta 1 i 3 puta 1. I drugi zadatak, izračunaj tablicu može broj 4. 4 puta 2 i 4 puta 9. Ajde, čekamo vas. Ako niste uradili, sutra ćemo na listu ovog zadatka. I nema da lažete, pošaljajte mi na sliku na Google učionice i ja ću vam pisati peticu. Doviđenja! To bi to da vidiš što se tiče videa, nadam se na sviđenju. I uvijek ja znam, ne zaboravite obavezno da ostavite like i da podajte video na duši i mrežima. Obavezno. Brzo me svi zapratite na Instagram filiptranslo6, napisat ću vam link u opisu, ali evo, a evo na Facebook filipbogliđi206, isto, šta god to značilo, ništa to nije značilo. I zapratite na TikToku filipbogliđi206, brzo, obavezno, nađite me, kucajte filipbogliđi206 i to je to. A mi se vidimo do tada.